su tu da se prelaze. Više od polovine punoletnih građana Srbije ne samo da nikada nije prešlo granicu, već ne posjeduje ni pasoš. Sa izuzetkom Otomanske imperije i carske Rusije, sve do Prvog svetskog rata Evropljani uopšte nisu posjedovali pasoše. Prelazak granice je bio vrlo jednostavan i vlasti nisu zahtevale nikakve posebne dokumente. Tokom Prvog svetskog rata evropskim državama postalo je vrlo bitno da spreče emigraciju svojih građana, kao i da onemoguće ulazak stranih špijuna, pa su uvele pasoše za putnike koji su prelazili nacionalne granice. Nakon Prvog svetskog rata ova vrsta kontrole kretanja nije ukinuta i pasoše su uvele sve svetske države. Vlasti Južne Koreje nameravaju da do 2011. godine na granicu sa Severnom Korejom postave naoružane robote. Roboti će uz oružje biti opremljeni i uređajima za snimanje zvuka i slike, kao i senzorima za temperaturu i moći će da opažaju, prate i napadaju mete u radijusu od 180 stepeni. Njima će pomoću daljinskih komandi upravljati operateri, ali će moći da rade i automatski. John Rose je počeo da svira violinu sa 7 godina, a već sa 15 je odustao od formalnog muzičkog obrazovanja. Ipak, nastavio je da svira i uspeo da postane jedan od najpoznatijih australijskih violinista. Godine 1995. nastupao je u finskom gradu Vitasari, na finsko-ruskoj granici, gde je imao priliku da vidi staru graničnu ogradu iz vremena hladnog rata, napravljenu od bodljikave žice. Od tada John Rose svira na ogradama. Prošle godine nastupao je na supermodernom zidu koji deli palestinsku i izraelsku teritoriju na zapadnoj obali. Koncert je trajao 3 sekunde koliko je graničarima trebalo da stignu do ograde opremljene senzorima za pokret. Svake godine oko 300 ljudi, među kojima ima i dece, pogine pri pokušaju da ilegalno uđu u Sjedinjene Američke Države. Oni uglavnom potiču iz Centralne i Južne Amerike i rođeni su u zemljama koje prolaze kroz teške ekonomske krize i građanske ratove. Ovi ljudi spremni su da sve što posjeduju daju vodičima, koji ih za novac ilegalno uvode u Kaliforniju. Tokom ovih prelazaka vodiči često napuštaju ljude, uključujući i žene i decu, i ostavljaju ih da umru u pustinji. U Kaliforniji postoji nekoliko udruženja građana koje iz hobija sprečavaju ilegalne imigrante da prelaze meksičku granicu. To su Friends of the Border Patrol i Minutemen Civil Defense Corps. Ove patriotske snage smatraju da američka vlada ne obezbeđuje dovoljno efikasnu granicu, pa su zato ovaj posao uzele u svoje ruke. Tvrde da samo posmatraju granicu i obaveštavaju graničare o svojim zapažanjima. Takođe tvrde da svojim članovima zabranjuju svaki razgovor i fizički kontakt sa onima koji prelaze granicu. Od 2002. godine pomogli su pograničnim vlastima da uhapse nekoliko hiljada meksičkih državljana koji su pokušali da uđu u Kaliforniju. U aprilu 2006. godine objavili su ultimatum američkom predsjedniku Georgeu Bushu, u kojem zahtevaju da se vojno prisustvo na granici pojača, ili će oni početi da na privatnom zemljištu grade zid između Meksika i Kalifornije. Vojno prisustvo je pojačano, ali su oni, bez obzira na to, rešili da podignu svoj zid. S druge strane, postoje i udruženja građana koje posmatraju ove svojevrsne graničare privatnike. U pustinji, duž granice sa Meksikom, oni postavljaju rezervoare sa vodom ne bili sprečili smrt imigranata. Judy Werthein je dizajnirala posebne brinko patike da bi pomogli imigrantima. Brinkar na španskom znači preskočiti. U patike su ugrađeni kompas i baterijska lampa, a postoje i specijalni džepovi za novac i lekove. Na patikama se nalazi i mapa najpopularnijih ilegalnih ruta za prelazak granice, kao i slika sveca zaštitnika migranata. Izvestan broj patika besplatno je podeljen imigrantima, ali luksuzna radnja u San Diegu prodaje ih za $215 po paru. Patike su izrađene u Kini, a troškovi proizvodnje po paru iznosili su $17. Aktivisti Border Filma podelili su nekoliko stotina fotoaparata 2 grupama duž američko-meksičke granice. Imigrantima koji pokušavaju da pređu granicu i dobrovoljcima koji ih prijavljuju vlastima. Ove 2 grupe mogu se pratiti na nekoliko vladinih sajtova koje nude sadržaj svojih kamera za nadzor, tako da svako može virtualno da patrolira američkom granicom. Graničari ohrabruju ljude širom sveta da preko besplatne telefonske linije prijave svako sumnjivo kretanje. Osim na ovaj način, imigranti se mogu posmatrati pomoću kamera smeštenih na bespilotnim letelicama koje krstare duž granice. 40. godina prošlog veka Adolf Hitler je naručio prve mikrokamere koje su pratile rad zloglasnih V1 i V2 bespilotnih letelica kojima je bombardovana Engleska. U isto vreme u Kaliforniji paćukosi, mladi latinoamerikanci, prepoznatljivi po svojoj širokoj vrećastoj odeći, stavljaju džakove sa peskom u prtljažnike svojih automobila da bi zadnji deo kola spustili što je više moguće uz asfalt. Ovakva vozila postaju zaštitni znak američke latinokulture i dobijaju naziv lowrider. Ovi spori automobili, čiji je zadnji deo šasije bio svega nekoliko centimetara od asfalta, bitno su se razlikovali od brzih, podignutih kola koje su vozili angloamerikanci tog vremena. Toliko različiti da je guverner Kalifornije 1957. godine zabranio spuštanje zadnjeg dela šasije iz bezbednostnih razloga, naravno. Od tada, lowrideri instaliraju posebnu hidrauliku koja im omogućava da pritiskom na dugme spuste ili podignu zadnji deo kola ukoliko nalete na policijsku patrolu. U isto vreme, dok američka vojska usavršava svoju flotu, grupe građana Kalifornije koje za svoj groš progone meksičke imigrante počinju da koriste jeftine bespilotne letelice opremljene kamerama. Postiđena nedostatkom inicijative, Državna granična služba vrlo brzo i sama naručuje veliki broj bespilotnih letelica opremljenih kamerama. Njihov primer sledi i policija, koja na ovaj način počinje da posmatra mlade latinoamerikance u Los Angelesu. Kao odgovor na takvo stanje stvari nastoje Low Drone, spuštena bespilotna letelica. Na sajtu lowdrone.com možete upravljati ovom bespilotnom letelicom, opremljenom kamerom za nadzor i voziti između letelica državnih kao i privatnih graničara. To je prvi leteći lowrider i napravili su ga Angel Navarez i Alex Rivera. Sa druge strane okeana, Engles Headbunting, kome je doživotno zabranjen ulazak u Sjedinjene Američke Države, već 5 godina izbegava carinike i bez pasoša i viza preko reka i planina prelazi razne nacionalne granice. On vrlo detaljno opisuje rute koje prelazi, kao i tehnike i opremu koje koristi, i uputstva za prelazak preko granice postavlja na svoj sajt irrational.org. Ovaj sajt je u stvari vodič do vodiča, jer dokumenti o prelasku granica nisu dostupni svakom korisniku interneta. Ova uputstva mogu se pogledati samo sa ograničenog broja računara koji imaju pristup ovom sajtu, i oni koje zanima vodič za prelazak granica moraju da u svom regionu pronađu najbliži računar i otputuju do jedne od nekoliko ponuđenih lokacija. Border Films Guide možete pogledati na sledećim adresama: Centar za savremenu umetnost Skopje, Orce Nikolov 109 Skopje, Makedonija; Mama Preradovićeva 18, Zagreb, Hrvatska. Dok ne stignete do ovih udaljenih lokacija, možete pogledati botanički vodič kroz granične prelaze ili iskoristiti Identity Web Database, bazu za razmenu identiteta koju Headbunting održava zajedno sa čuvenom moskovskom umetnicom Olijom Lialinom. Ovaj sajt omogućuje korisnicima da razmenjuju pasoše za potrebe prelaska nacionalnih granica. To je mesto za pozajmicu i razmenu identiteta, tako da, ako vam je potreban novi pasoš, treba samo da u formular unesete svoje osnovne podatke, kao što su pol, godina rođenja, boja očiju, kose i kože, maternji jezik, visina i težina, i sajt će vam izlistati potencijalne korisnike koji najviše liče na vas. Ako želite njihove pasoše, potrebno je da im se direktno obratite i dogovorite se oko razmene.